Posle svake pobede je lepši i bolji, ali posle trijumfa nad višestrukim šampionom Srbije osmeh ne silazi sa lica mladih odbojkašica iz olimpijskog sela. Klečanke su u neverovatnoj utakmici uspele da prevaziđu sebe i odigraju na visokom nivou, pa su ajkulice pognutih glava napustile novu halu sportova u Zrenjaninu. Sledi im duel u Subotici protiv renomiranog protivnika ekipe Spartaka i bit će to prilika za novu dobru odbojkašku predstavu. Cijela nedelja smo se pripremale i mislim da smo dobro pročitali njihovu igru i uspeli smo da se adaptiramo na njih i da ih neutrališemo u nekim njihovim prepoznatljivim poenima i da ih dobro savladamo. Očekuje se utakmica protiv Spartaka u Subotici, onako prilika da ekipa veže dve pobjede u nizu. Da, to je veoma dobra ekipa, imaju jako veliki blok, ali mislim da smo mi borbenije i da smo bolje u odbrani i da možemo s njima da dobro igramo, da im dobro pariramo. Dobra atmosfera je uvek bitna, pogotovo u ekipnom sportu. Trener Pavlović uspeo da veoma dobro uklopi nekoliko iskusnijih igračica sa plejadom novih nada i da borbenost kao i tehnika budu na savršenom nivou. Prostora za napredak u igri još uvek ima. Tako da partija protiv Beograđanki može da bude samo dobar putokaz. Mislim da je prva velika prednost bio domaći teren i mislim da smo se mnogo bolje snašli nego one. Imali smo odličan servis i držali smo neku sigurnu igru i mislim da nas je to dovelo do pobede. Ovo je svakako jedna velika pobeda za nas koja će nas, nadam se, gurati dosta u tom pravcu. U petak idemo u Suboticu, tako da nadamo se ćemo nastaviti bar u sličnom ritmu i mislim da će to biti dovoljno. Ekipa Spartaka, onako da kažemo, u negdje u rangu sa nama, šta može da bude naša prednost u ovom meču? Svakako naša prednost može da bude naša odbrana, koja je, smatram, dosta bolja od njihova, iako imaju dosta visok blok. Nadam se da ćemo to uspeti da prevaziđemo i da ćemo okrenuti igru u našu korist. Utakmica sa ekipom Spartaka igra se u petak u Subotici u dvorani Dudova šuma sa početkom od 19:00. Ukoliko budu na nivou meča sa Vizurom, Klečanke se mogu nadati dobrom rezultatu, a onda ni pobeda nije nemoguća misija.